Protiv Zeitung Shari. Zeitung Shari. Pa ide ovo što igram ovo u zadnje vrijeme. To, pa to je super stvar izgleda. Niko mi to ne vjeruje. A, ovako sad smo ušli u neke vode koje baš nisam želio, ali dobro. Sad smo u nekoj varijanti, ako igraje četiri, sad smo u nekoj engleskoj, ali ako igraje četiri, onda bi u nekoj Sicilijanci bili, koju ja uopće ne poznam, a koja je užasno opasna. A evo, ovaj to zna, neke što se, htio bi tu odmah izmijenjati figuru, ali dobro. Moramo ovako izmišljati. Naime, ne smijem dozvoliti neki što sa dvostrukim napadom. Ajde ovako ću. Možda se zabuni. U stvari sam se ja zabunio. Sad ako ja uzmem tu, uzmem šah. Dobro, svejedno sam izgleda, joj, ja to igram brzo kao da sam, igrao sam na minutu do sada i to je sad, dobro, ajde, snaći ćemo se nekako. Pokušat ćemo se snaći. Ajde, ja ću ovako. Ovako ću igrati da branim ovoga, sad mi prestoji teška borba. Igrao sam na minutu partije i sad ovo sam povlačio brzo i ušao u dosta slabiju poziciju. O dobro, sad kako on igra. Kako on to igra, možda još to na nešto i bude ispalo. On je trebao to polako, najprije trebao pribraniti pa onda nešto poduzimati. A, sada bi se tu već možda moglo i napredovati pješacima. On će to... Pa da, ajmo napred. Dobro. Napao sam to, pa u stvari mi je cilj dovesti damu u obranu. Aha. Znači, snalazi se kao, dobro. Opet brane, aha, sad šta sad? Aha, imam dama E5. U slučaju da igra ovo. Pa tu se sve svodi na to obrana napad, šta on prijeti, šta, kako se to braniti i tako dalje. Tu. Možda bi žrtvo. 2-4, 2-4. Dobro, sad smo u nekoj poziciji koja je ovako, kako da kažem, još uvijek sam ja možda slabiji, ovo mi je šansa, pa ako ova malo još proguram, onda bi mogao biti ja tu i bolji. Ako bi ja to još malo uspio progurati, možda bi ja mogao tu biti i bolji. Ovako. Znači, ja guram svoje adute. Da, malo me zezno tu, priznajem se. Top G6 izgleda da gubim tu pješaka. Ali dobro, ja ću sad ostaviti si neku mogućnost da dobijem možda neki tempo. Dobro. Ne mi treba sam top C7, tako da mogu sa top E4 nešto izvoditi. Dobro. Ništa, idemo onda mi na ovoga napadati. Da ne bi baš bio samo on napadač.
to i sada malo tu. Pa ovako uzmem. Ovaj mu je tu malo kritičan, pa će mi dati neke šanse u neko doba. Šah pa to. Mora sam treba odmah tu da imam onaj šah za izvlačenje. E sad da ga vidimo. Brašo. Igraj brašo. Opa, šta sad ako ja igram ovako? Šta se događa ako ja igram ovako? Ovo A3 je opasno zbog topa 7, pa mi ga pokupi. Dobro brani ovu točku. Ajde ovako. Pa ovako. Pa ovako. A sad bi mogli ići, sad se ovaj već otišao je s ove linije dole. Tu ću. Aha, hoće da me stigne tamo. Malo sam mu dao, znači, prostora. A ništa, moram sada sa ovim ići. Aha, visim u ovaj, nema još vremena. Pa dobro, uzet ću to. I sad dolazi malo torture, kako neki bi rekli, da vidimo da li ću ja, kako ću ja to uspjeti izvesti. Da li ću ja to uspjeti izvesti torturu? Naime, da ga malo gnjavim. To bi bilo to. Da ga malo gnjavimo. Nemam baš tu tehniku neku, vidjet ću kako će vam to. Ne može to dobiti, to je jasno, ali ga se može gnjaviti. Ajde, dobro, tu ću. Ops, moram nabiti malo vremena, sad kako god znam. Sad ću igrati malo na mat. Da vidim kako braca to igra. Mogu bi tu on i da mu se dogodi neke stvari. A možda i meni. Ne mogu ja to dobiti, ne mogu to dobiti, moram igrati ovako. Dobro, remi. Eto, remi, jedna partija koju sam loše odigrao, ali eto, ima i toga. Ok, ja vas pozivam da se upišete na moj kanal,
Vidite, tu ima svega i svačega, ima donekle malo i previda, malo ima i loše igre, ali dogodi se s vremena vrijeme. Ništa, pozdrav i do sljedeće partije, do viđenja.